Posmatrati Zlatibor iz vazduha je uvek dobra opcija, pa se malo odmorite na međustanici, naslikate po neki pejzaž. Ko drži štafela i ko četkicu i čašicu, to je naziv akcije u Gold Gondoli. Svetomir Milutinović je spreman. Sveto, ko se sve zapravo latio četkice, ajde tako da kažem. Vidim ti jesi već. Samo da dodam sum. Naravno, Miloše, ja sam se latio četkice i uživam, mogu ti reći. Moje remek delo ne bih da vam pokazujem, ali profesorka mi je rekla da nije loše. Vidjet ćemo kako je sve to izgleda. Pre svega ću pitati novinare i kolege, zapravo influencere i novinare koji su ovde došli i koji će narednih dana biti ovde na Gold Gondoli. Kako ide njima slikanje? Samo me zanima kako ide. Ide odlično. Evo, kao što vidite, stvaramo. Stvara se. Priroda inspiriše? Inspiriše priroda, lepo vreme i dobro društvo. To je bitno. Sada ćemo pitamo profesorku, našu profesorku, kako mi zovemo ovde, Danicu Jevtić-Šišović iz Kulturnog centra, direktor Kulturnog centra, ali i akademsku slikarku. Koliko su dobri ovi učenici? Novinari su sjajni umetnici, njihov posao je umetnost, a Zlatibor je priroda, lepota i umetnost. Mislim da se i njima ovaj spoj danas dopao, kao i svim ljudima kad dođu na Zlatibor. Gondola nije samo vožnja, Zlatibor nije samo planina, imamo divnu prirodu, sjajnu hranu, ali uvek neke interesantne događaje od Kulturnog centra do turističke organizacije, od gondole do svih mogućih zanimljivih događaja za decu, za odrasle, i Zlatibor je destinacija na koju se ne dolazi jednom, nego više puta, zato mi pripremamo ovako interesantne stvari, a kolege novinari će reći koliko je ova danas čašica i četkica bila uspešna. Možda više. Pa biće i četkica. Vidim da izgleda uspešna i četkica. Ono što me samo zanima kratko, vi kulturu selite iz centra, je li tako? Kulturna tura je prošle godine bila nešto što je bilo hit na Zlatiboru. Kulturnu turu počinjemo ispred crkve u Semegnjevu, nastavljamo preko prerasta u Dobroselici, vodopada u Gostilju, veliki mjuzikl u Tripkovi u amfiteatru, a završavamo sa jednim sjajnim koncertom na vrhu Tornika, upravo na krajnjoj stanici gondole. Sigurno sam nešto preskočila, ali zato pratite i što bi deca rekla, subscribe-ujte. Tako je. Sa mnom je ovdje i direktorka Gold Gondole Bojana Božanić. Bojana, dobar dan. Evo, došli su novinari, influenceri. Koliko je važno da oni budu ovde danas i da budu uz gondolu? Pa mi promovišemo letnju sezonu sa novinarima, kao što i vi znate, zaista sarađujemo tokom cele godine. Uzajamno mislim da je to interesovanje i naše za njih i njihovo za nas. Mislim da imamo šta da ponudimo i zato upravo i vaše kolege, a i vi često ste gosti na gondoli, jer mi stalno inoviramo sa nekim novim sadržajima. Mislim da za naše drage goste je jako dobro što su oni iz Beograda i iz drugih gradova došli upravo da uživaju ovde u prirodi, da vide da nije sve ni sezona, da nije sve onaj urbani centar Zlatibora, da zaista za par minuta su već iznad prelepih pašnjaka, i ono što ćemo mi predstaviti, to su svakako ovi zanimljivi sadržaje koji imamo tokom leta. To je bazarni dan, saradnja sa našim proizvođačima ovde sa Zlatibora, što stalno promovišemo. Tu je zdravi stilovi života, sportski dan, porodični dan, kroz orijentiring, biciklizam koji će takođe biti svakog utorka ovde na gondoli. Zatim tu su edukativne radionice za decu, jer uvek nam je fokus na deci, ali isto tako i kuvarske radionice. Videli smo da je kuvanje jako zanimljivo, pa i pored dece mi ćemo imati tu razne radionice i za odrasle, vezano za kuvanje. Tu je letnji bioskop, tu je etno-gastrofestival i zaista puno interesantnih sadržaja, a gledat ćemo da ovu hranu poslužimo i nekim večernjim časovima, onako da to bude malo ekskluzivnije. Svakako znam da ćete vi pratiti, kao i sve ove naše kolege ovde, sve naše sadržaje. U svakom slučaju, bit će dosta sadržaja tokom leta, samo da se vreme posluži i da uživamo. Pogledajte kakav je pogled ovde. I Ribničko jezero iza nas. Mi ovde slikamo i uživamo. Jedan od lepih događaja ovde, koji se baš ovde dešavaju, bila jedna modna revija prošle godine, pa smo imali i projekciju filma na otvorenom. Dakle, u svakom slučaju ovde na gondoli uvek ima zanimljivih dešavanja, pa vas pozivamo da kad god dođete u ovaj kraj, provozate se gondolom, uživate u prirodi, ali i dođete ovde na sva dešavanja. Eto, toliko. Pozivamo se, ja sad idem da nastavim da slikam, da završim moje umetničko delo. Sveto, moram da ti priznam da mi je pomalo i žao što nam nisi dozvolio da vidimo tvoje delo. Ja se sećam da je tvoj rad u glini završio u muzeju na kraju, ako se ne varam, čak i na jednoj izložbi. Da, na izložbi u Gradskoj galeriji. Ajde, ako imamo vremena, evo pokazat ću. Ali kratko, samo molim te, može. Zanima me kako to izgleda, molim te. Ne treba propustiti takva... To je tek abstrakcija, ne razumete. Evo vidite, aplauz sam dobio. Hvala, Sveto. Otkrivamo tvoje umetničke sklonosti u svakom slučaju. Sad...